Zar se na tio iza, zar se na raskino s njom jutros, znaš zašto? Ni kriv Dejan, ni ljudi oko nas, nego ja i ona, naš odnos nije dobar. Da li nije dobar ili krađa na lošim temeljima? Jeste, ne, nego ne jeste, oboje fuk. Samo što ne puknete ko plinske boce, nema da spustite tenziju, vi samo ložite, ložite. Nije dobar odnos. Vi skoda se takmičite vas, boje. Nije dobar odnos. Nije dobar, znaš kad nešto nije dobro. Zato što se takmičite, puni ste ega, znaš i svega toga. Ona navikla do sada, ona vodi kolo, ti n***a navikla, ti žena vodi kolo. Ona se ostavila, ostavila muža zarad mene, zaljubila se u mene, prekinula jutro sa mnom, danas radiš ovo. Ti si loš čovjek, kvaran, loš čovjek. Ona te n***a. Nema ko. Ona misli da će tebe da žasne. Inata ima u onim odnosima, ja i Mina, luđački. U ovim odnosima nema inata. Ja nijednom nisam tero inat od kako smo u vezi. Nijednom. Ona ga. Već dva, tri puta nešto. Sad. Gotovo. Vjeruj mi. Da nije mi svejedno, ništa nisam napravio, a vidio sam šta radim. Ustve, ne priđeš, ne pitaš, šta radiš? Sjom, a ne bi nikad u životu. Zato što nije bilo direktno da ja vidim, neko skriveno kao plesiš, ogledalo ovo i sam pitao njega pred tobom. Znači, skriveno da ja ne vidim, puniš sebi ego, da tebi bude bolje. To radim. Ja ti napravim situaciju onda, da ne bude više indirektno, nego direktno. Ako odmah se radi, kad kući